Kristijan Golubović, ženi sina. Ja sam vidio da su on i Kristina krenuli na svadbu, ali nisam znao kome. Želim ovim putem da čestitam Kristijanu što ženi sina i pogledao sam snimke. Nikad nisam vidio da neko onoliko liči na oca koliko Kristijanov sina Kristijan. Nek je sa srećom. Mislim da je svadba negdje u Njemačkoj. Pratite ovih dana svađu Kristijan Filip Mirza. Ja nisam nigdje vidio da je Kristijan odgovorio Filipu, ali sam pregledao video gdje Filip poručuje Kristijanu da ga se ne plaši, da će da se nađu kad god želi i sve ono što je ostalo rekao uvrede. Ali sam vidio i komentare da ljudi pišu kako se Filip u realityu plašio mačke ili miša. Kristijan nije odgovorio, ali ona svađa Mirza i Filip. Prvo je Mirza snimio šaljivi video Filipu o njegovom treningu. Onda je Filip odgovorio Mirzi, ali tu je bilo psovki. E onda je sinoć Mirza odgovorio Filipu i pominjao Alex, dijete i to. Filip se ne oglašava, ali je Mirza jutro snimio novi video gdje se izvinjava Filipu zato što kaže uplašio se zbog toga što Filip mu u videu rekao da mu može zabraniti dolaske u Zagreb. I Mirza se zato izvinjava i nije pominjao Aleksa, ali je pomenuo Filipovu sestru. Ne znam šta da vam kažem, ali nek nema Aleks u ovoj priči. I baš me zanima hoće li Filip nije odgovorio Mirzi kada je pominjao Alex i dijete. E baš me zanima hoće li sada odgovoriti kada Mirza nije pominjao Alex, već njegovu sestru.